Zasniva se sigurno muška kuća negde u Paraćinu, koliko sam čula. Da, to sam ja čula. To treba muški grad, ako ćete tako, ne muška kuća. I mislite... Da. Treba muški grad, a ne muška kuća. A to je apsurd, razumem. Apropo toga, mnogo muškaraca je bilo prinuđeno da napusti svoje domove koje su oni izgradili, koje su oni oformili, da bi ostavilo taj svoj prostor svojoj supruzi i deci, što je greška. Naravno, što nije ni... I pri tome su oni nudili da oni plaćaju, znači, nekakav drugi prostor svoje porodici da bi on ostao u svom prostoru. Vaša ključna reč? Moja ključna reč? Pa dajte mi par sekundi. Znate, Vratit ako ću. dozvolite... Evo me. Kako ćete reći? Moja želja je da žene, dali ste lepi ovaj naslov, prvi deo naslova je divan, žene su Venere, ne moraju da budu Venere, ali neka ostanu u svojoj suštini, neka budu, znači, žene u pravom smislu reči, u svom punom kvalitetu, biološkom, emocionalnom, fizičkom, a muškarci neka budu muškarci i neka vole i poštuju te svoje žene na pravi način, pa ako treba da prođu zajedno i kroz pakao, neka prođu, ali to može da ih dovede i do raja.